Miljan Trajković, koga smo malo prepomenuli ovde, koji je jedan od bogatijih, jedan od bahatijih javnih izvršitelja u Nišu. Znate, oni se svi pozivaju kako su oni javni službenici. Znate, oni su privatni preduzetnici. Znate, ako ukucate njegov matični broj u APR, izaći će vam da je on privatni preduzetnik Miljan Trajković i njegov naziv, njegovog tog, kako da kažem, to nije ni DOO, to je neko društvo, to je isto kao obućar, kao, e tako. Pošto ja imam insajdera, odnosno mi kao Narodna jaka Srbija imamo insajdera i ja ću sada odgovoram za izrečenu reč, pa ako čovek ima nešto protiv mene, mada po zakonu o knjigovodstvu, on bi trebali svi da na kraju godine pokažu svoj javni račun, odnosno konsolidovani taj njihov upit stanja. A ja ću vam ovako pokazati koliko je čovek zaradio za 2017. godinu. Još nije gotovo 2017. Nebitno. Znači, mi smo ovde sumo sumare sa 12.10. Postoji neki izvod i tako dalje. Ovo je konsolidovani upit stanja Poreske uprave Republike Srbije. Mi smo mogli da dođemo jedino do podatka koliko je čovjek platio, pošto oni svi redovno plaćaju PDV, i koliko je platio porez na dodatu vrednost. A vi ćete mi pročitati ovde da ne bude da ja... Ne, ne podobim na pamet da ja to čitam. Izvolite. Ne, evo, pa dobro. Platio je PDV za ovu godinu, za 2017. 19.836.722 dinara. Što znači da je napravljen prihod kad je isplaćeno sve poveriocima, znači njegov suvi prihod na njegovu 20% je platio PDV na to, što znači da je on tu bezmalo 800.000 evra zaradio za 2017. godinu. Pazite, ovo je dokaz Poreske uprave. Za 2016. godinu je porez platio, PDV je platio 34.282.201 dinar. 34.020%, što znači da je on zaradio za prošlu godinu 170 miliona dinara, odnosno 1,5 miliona evra. Je napravljen prihod. Pazite, on na porez na dodatu vrednost ima i neke olakšice, na šta nešto ne plaća i tako dalje. Što znači da je on najmanje zaradio 1,5 miliona evra za 2016. godinu. Tako da, to ovo narod mora da zna. Da u stvari oni rade za svoj lični interes, a na štetu građana. I da ova država mora da ukine javne izvršitelje, a mi se borimo za to da ih ukinemo, da uvedemo zakon o imovinskom cenzusu koji će štititi građanstvo, koji će štititi zarade i plate i socijalna primanja na nivo minimalne potrošačke korpe koje je u Srbiji, gde je Republički zavod za statistiku iznao da je minimalna potrošačka korpa 35.000, da to bude osnovno sredstvo za život za jednu porodicu i da to ne sme biti predmet izvršenja, kao i jedna nekretnina u kojoj živi jedna porodica. Znači, to su te dve stvari koje daju osnovno pravo za život, a to daje zakon o imovinskom cenzusu. Ujedno ćemo se boriti da kad se ukinu javni izvršitelji, da se svi procesuiraju i pošto ovoliko zarađuju, da se svi iz ličnih svojih, pošto oni i po zakonu izvršenju odgovaraju sa svojim ličnim budžetima, da svi obeštete oštećene građane po postupcima koji su sprovodili. Jer je ovo bezobrazno i bahato bogaćenje, protivpravno bogaćenje.